U našem glavnom gradu da vidimo do kada ćemo imati ovo lepo vreme. Iznad većeg dela Balkanskog poluostrva ne postoji značajnije. Na današnji dan, pre tačno godinu dana, preminuo je patrijarh srpski gospodin Pavle i evanđelju, a to će biti i naša tema u pregledu štampe. A vi ostanite uz nas, kratak predah uz reklame, pa se vraćamo sa jutarnjim programom. Jedan od najpoznatijih romana srpske književnosti i sveta. Mi ćemo vas sada odvesti u Njujork i to na jednu međunarodnu izložbu čokolade koja se održava u Metropolitan paviljonu. Šta ste nam to sve vi RSA, posetite i naš sajt i pogledajte sve one fotografije koje ste eventualno propustili u posebnoj rubrici koja se zove Gledalac reportera. Dinar će danas ojačati prema evru, ali i za Italijane i Špance koji su zbog prirodnih nepogoda ostali bez svojih domova. Vidite kako je bilo juče u hitnoj pomoći. Da bi danas mogla da započne nastava u pojedinim školama u Kraljevu i za zimu. Ovaj period godine povoljan je da se posade ruže, da se oreže živa ograda, trebalo bi takođe očistiti svo lišće iz bašte, a saksije sa terasa uglavnom su već našle svoje mesto na prozorskim oknima. Narednih par meseci takođe ne bi trebalo. Dobro nam došli. Znate li da li je neka... Iz Hrvatske, iz Bosne i iz Srbije. Jeste. Ono što je specifično takođe jeste da će koncert Dan pre Beograda biti izveden u Zagrebu. Pa onda svi izvođači dolaze ovde kod nas, a mislim da su ona imena koje su se videla, evo, po Beogradu je zaista izlepljen plakatima, prizvala su onako neke uspomene. Vidimo tu neka zaista legendarna imena naše Din Karamazov, koji je čak, kažu, svirao i sa Stingom, jedna posebna onako muzička ličnost. Josipa će pevati Omer beže na kuli sjeđaše, to je isto tako izuzetno. Malo ko zna da Josipa Lisac čak ima i ploču na kojoj je pevala Sevdalinke. Da. To je malo poznat deo iz njene muzičke biografije. Kažite mi, da li vi volite da pevate Sevdalinke? Naravno, ili Jovan Ivanović Zmaj, bilo je stvarno divnih imena, ali najpoznatije Sevdalinke na koje je nalilazio u Bosni i napisao je Kretana naša drvana. Naravno, neko iz naroda je napravio kompoziciju, ne znamo ko je to. Evo, mnogo toga se krije zaista iz ovog dela našeg nasleđa. Kažite... Čiju i naš orkestar pod upravom Vladimira Panovića i mislim da je to posebno, znači nastupit će orkestar koji dolazi iz Bosne, orkestar Vladimira Panovića i 14. decembra isto tako u okviru ciklusa u muzičkoj produkciji biće koncert posvećen Tihomiru Paunoviću sa našim vrsnim interpretatorima, vokalnim interpretatorima kao Goca Stojičević i tako dalje. Merima, izvolite, vreme da čujemo. Zahvaljujem, ja ću jednu novu Sevdalinku otpevati. Da čujemo i kako to zvuči. Evo, dok se Merima ne spremi, mi se nadamo zaista da smo uspeli da...